i nemački ambasador i ja, iako je samo 8 meseci prošlo. Kao što vidite, za 8 meseci nikla je nova fabrika, novi pogon. Zaposleno umeđu vremenu, mi smo potpisali ugovor na 510 ljudi, zaposleno je 600 ljudi. Moja obaveza da kažem, vlada Srbije je za to izdvojila 1.400.000 evra. Platili smo već prvu tranšu od 560.000 evra. Ne kasnimo u plaćanju, ne kasnimo u izvršavanju naših obaveza i smatramo da je to veoma važno za privlačenje investitora, da ljudi uvek mogu da računaju na punu sigurnost u sklapanju ugovora sa vladom Srbije. Mi smo srećni što imamo ovako važnog, ovako dobrog investitora u Srbiji, investitora koji, za čijim proizvodima je sve veća tražnja. Ja sam razgovarao sa vlasnicima i menadžerima i sa gospodinom Berićem i njemu posebno hvala. Razgovarao sam sa njima i vidim da i Audi, i BMW, i Mercedes, i Volkswagen, ali i Lamborghini i svi ostali povećavaju svoju tražnju za proizvodima koji se prave ovde u Inđiji. Veoma sam srećan zbog toga i mimo onoga što smo dogovorili, bez obzira što su već prešli te kvote koje smo dogovorili i za koje smo mi na određeni način dali subvencije, uveren sam da će broj zaposlenih u ovoj fabrici biti 2500 do kraja godine, i to da sada dolaze inženjeri i druga stručna lica. Kao što se verujem i vi nadate, i uveren sam da ćete zbog njihovog dobrog poslovanja i ove godine imati povećanje plata i još veće i bolje bonuse za najbolje radnike. Ovo nisam naređivao, ovo sam samo molio. Živimo u regionu gde je inače lako govoriti, a mnogo teže učiniti nešto. Tamo gde su reči jeftine, a rad i delovanje skupi. Gde se kritikuje u izobilju, a odgovornost veoma teško pronalazi. Danas sam veoma srećan što mogu da kažem da ispunjavanje obećanja, preuzimanje akcije i prihvatanje odgovornosti definitivno pobeđuju, i u Srbiji će morati i u buduće da pobeđuju lenjost, plitkost, rekao bih i neučtivost. Ono što smo obećali u aprilu prošle godine se danas ispunjava, a oni koji su govorili da je lažno obećanje danas vide ko je govorio istinu. Za više od 600 ljudi iz Inđije danas je, čini mi se, jasno da naprave razliku između lažnog i stvarnog. Zato što više od 600 novih porodica je pobeglo od nezaposlenosti, ima siguran posao i ima sigurnu budućnost. Ne kažem ja da vi živite lako. Obišao sam ovde radnike, posebno su dame bile u ovim poluautomatizovanim ili automatizovanim delovima proizvodnje zaposlene, i video sam da je taj posao svakako ne lak, da moraju da stoje gotovo sve vreme, da moraju da budu vrlo koncentrisane, da rade. Ali to jeste rad, samo tako možemo da idemo napred. Oni koji vam kažu da napred možemo da idemo tako što će nešto s neba da padne, neće. Što više budemo radili, imat ćemo više. Što više budemo radili i naša budućnost biće sigurnija. I makar znao i koliko god da znam da to nisu najpopularnije reči, to su jedine ispravne reči. Svi koji misle da će neko negde nešto da poklanja, to ne postoji. A ja sam siguran da će naši investitori, da će naši prijatelji iz Nemačke uvek imati ne samo razumevanja i ne samo za opštinu, već pre svega za vas radnike, da vide koliko se trudite. Od njih sam čuo samo reči hvale za vas. I hvala vama, poštovani radnici iz Inđije i iz drugih opština koji ovde radite, jer ste vi ti koji osvetlavate obraz celoj Srbiji, jer i vlada Srbije je svojim potpisom na ugovor nešto garantovala, a ništa ne možemo da garantujemo i ništa ne bismo mogli da garantujemo da nemamo vas, vredne ljude iz Srbije, koji ogroman trud i energiju svakoga dana ulažete da ova fabrika može da radi i da ova fabrika može da isporučuje najbolje rezultate. Hvala vam mnogo, i time ste pokazali zašto vredi i zašto je dobro doći u Srbiju da ulažete novac, i pozivam sve druge nemačke kompanije da dođu da vide koliko su Srbi vredni, koliko možemo dobro da radimo i koliko dobre rezultate možemo da napravimo. I još nešto kratko. Bio sam 4 dana u Davosu i video sam da se u svetu mnoge stvari menjaju.
se mnoge stvari na opačke okreću i zato je za nas važno neke na bolje, neke na lošije. Ko zna šta će sve i na koji način da se zbiva u 2017. U skladu sa tim, važno nam je da sačuvamo stabilnost, a izbor između stabilnosti i nestabilnosti pravi se svakoga dana. Živimo u regionu, ako samo na trenutak sklonite pogreca upravljača, ceo voz može da sklizne sa šina. Svaka akcija je osetljiva, svaka odluka ima dugoročne posledice. Zato želim da kažem da je stabilnost nešto na čemu treba da radimo svi zajedno. Zato i vas, radnike i sve druge, molim da nam u tome pomognete. Arogancija ne vodi nigde. Važno je da na ovakav način nastavimo da sarađujemo i sa opštinom Inđija i sa pokrajinskom vlasti, da uvek imamo jasnu poruku da želimo mir, da želimo stabilnost i da želimo da radimo, da želimo više investicija, jer ono što vama, ako imate prijatelja mnogo u Nemačkoj zainteresovanih za dolazak u Srbiju, ja vama, dragi nemački prijatelji, želim da kažem, recite im da dođu u našu zemlju. Kao predsednik vlade, garantujem im da nigde ni u jednoj zemlji u okruženju neće dobiti uslove kao u Srbiji. Obučenu, marljivu radnu snagu, vi možete kao investitori da zaradite, mi možemo da pomognemo i subvencijama i infrastrukturnim radovima i garantujemo vam punu bezbednost i sigurnost vaših investicija. I gde god da dobijete dobru ponudu, dođite, dragi prijatelji, kod nas, mi ćemo vam dati bolju ponudu. Ja mislim da je teško napraviti nešto bolje i fair. Ako vam u nekoj zemlji u okruženju daju jednu ponudu, dođite u Srbiju, mi ćemo vam dati za bar 5% bolju ponudu. Tako ćete da zaradite, tako ćemo mi da zaposlimo najveći deo Srbije. Plodove uspeha treba da osete naši građani. Plodove uspeha treba da osete radnici. Osetiće ne kada budu manje radili, već kada budu imali veće plate. Za to je potrebno da podižemo našu produktivnost, da podižemo konkurentnost među kompanijama, da nastavljamo da smanjujemo nezaposlenost i to je ono što ćemo da uradimo. Srećan sam što sam danas ovde. Ovo mi je, ja mislim, 59. fabrika koju otvaram u Srbiji ili ovako veliki pogon. Ponosan sam na vas, dragi radnici, jer ste vi ti koji ovu fabriku i ovu zemlju gurate napred, vučete je napred, vučete je nezaustavljivo, a naše je samo da vam ne smetamo i da onoliko malo koliko možemo da pomognemo. Pokušat ćemo da sa tim poslom nastavimo. Veliko hvala vama još jedan put. Hvala vama, dragi nemački prijatelji. Mnogo dobrog rada, zdravlja i sreće vam želim. Živela Srbija! Srećan zbog njih. Nadam se da ćemo nastaviti taj dobar posao, smanjivati nezaposlenost u Srbiji. Da li je lako? Nije. Da li je bolje i da li ide bolje? Pa ide. Zahvaljujući teškim naporima, velikom trudu, dobrom radu, pokazuju svi objektivni činioci i objektivni pokazatelji. Nastavit ćemo pokušati radimo još marljivije. Hvala i pokrajinskoj vladi opštine Inđija, naročito hvala našim nemačkim prijateljima i investitorima i njegove ekscelencije gospodinu Ditmanu i verujem da ćemo u budućnosti imati takvih uspeha. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Milenko Mark... Izvinite, koleginice... Milenko Marković, Radio Beograd. U vezi sa spekulacijama koje su se pojavile u dnevnoj štampi, da li će koridor 10 biti završen do kraja ove godine? I posle imam pitanje za gospodina Prešera. Za? Za ovaj drugi deo nisam vas čuo šta ste pitali, a za prvi deo sam čuo da li će koridor 10 biti završen. Interesantno mi je kako to ide i dobro je u kom smeru se Srbija menja. Nekada niste ni pitali i nije vam padalo na pamet da pitate zato što se znalo da nikada ništa neće da bude završeno. Zato što je to služilo samo da se pojavi kao obećanje u nekoj kampanji. Biće završen uprkos problemima koje imamo sa jednom stranom kompanijom koja svoj posao radi pre svega na istočnom kraku koridora 10, ali završit ćemo i to kao što imamo probleme sa našim kompanijama. Na putu levo su je Srpska kuća, ali njih rešavamo i verujem da ćemo sve da završimo. Tako da Srbija će dobije koridor 10 završen, a verujem već na proleće 2018. i koridor 11
do Čačka bez, odnosno u tom trenutku u radu, ali bez samo deonice Surčin-Obrenovac u potpunosti završeno. Što će biti istorijski najveći uspeh i u najkraćem roku najviše kilometara autoputa urađeno, tako da moj odgovor je da, postaraćemo se da to bude urađeno. Uprkos problemima koje imamo sa jednom od stranih kompanija koja radi na dva mala lota, ali šta da radite, ne možete da otvorite 70 km, da vam 2 km nedostaje u negde na sredini tih 70 km. Obavit ćemo i to. Izvolite. Mario Vrudar, televizija Mosta, Kosovo i Metohije, evo me ovde. 27. januara navršava se 3 godine od kako Oliver Ivanović nije na slobodi. U isto vreme Ramoš Haradina je odluku o ekstradiciji čeka na slobodi u Francuskoj. Još uvek ne znamo da li će do izručenja doći. Ukoliko do toga ne dođe, osim mera reciprociteta koje je najavila ministarka pravde, kome Srbija može još da uloži prigovor zbog nepoštovanja potpisanog sporazuma o izručenju? Vidjet ćemo i proverit ćemo sve pravne procedure, šta je to što nam stoji na raspolaganju, šta je to što možemo da uradimo, šta je to što možemo da napravimo. Mi ćemo štititi. Nije to pitanje naših samo nacionalnih i državnih interesa. To je mnogo više pitanje od toga elementarne ljudskosti i pravde. Dakle, ne možete, čuo sam nečije zahteve, kažu mi ćemo da večeras kažemo Srbima. I obično mi nikad ništa ne kažu. Sve to što pričaju u svojoj javnosti, kad god sam tamo, nikad mi ništa toga nisu rekli. Jer to onda znači da mi treba svima da kažemo koji su činili zločine protiv Srba, da u stvari nije važno to što su činili te strašne zločine, da mi Srbi prosto ne tražimo pravdu i da nas ne interesuje što su ubijali naše ljude. Pa to nećete da doživite. To je nemoguće da se neko sa tim saglasi. Mi samo tražimo pravdu. Kao što tražimo pravdu za tuđe žrtve i hapsimo one koji su činili zločine, a nose naše ime i prezime, isto to tražimo i za sve druge, ni manje ni više. I to ćemo nastaviti da radimo. Koristit ćemo sve mogućnosti, sve pravne procedure da bi se zadovoljila pravda, da bi, rekao bih, pronašlo smisao to što imamo pravni sistem u svakoj od normalnih i civilizovanih zemalja, jer ako dopustite da se ratni zločini izvršavaju, a po kom principu gonite bilo koga drugog, a što onda gonite nekog za sitnu korupciju, a što onda hapsite lekara za 200 evra ako vam neko kaže pa bolje onda da idem da ubijam ljude okolo. Prosto ja mislim da su tu stvari potpuno jasne, ali po tom pitanju mora da se izjasni i takozvana međunarodna zajednica, pa da vidimo šta će one da kažu. Do sada nisam bio naročito srećen njihovom reakcijom. Možda će biti drugačije, možda će biti bolje. Izvolite. Dobar dan, Kristina Đogo, TV Vojvodina. Ima neki red ovde da vas pitam s tim mikrofonima, pošto ja ne mogu da pohvatam. Samo napred, Kristina. Kristina Đogo, Televizija Vojvodina, da se nadovežem negde na prethodno pitanje, s obzirom na to da večeras putujete u Brisel. Šta očekujete od tih razgovora, s obzirom na to da od jutro slušamo najave prištinske strane, šta će oni tražiti od vas, da će tražiti da Srbija prizna Kosovo, i šta ćete tražiti od Evropske unije s obzirom na to da je Federika Mogherini rekla da ste vi bili jedini razuman čovek u trenutku kada se dešavala situacija oko voza? Hvala. Poštovana Kristina, tu ima, nagledao sam se mnogo junaka na svim stranama, i u našoj zemlji i u drugim zemljama, nagledao sam se i u Beogradu, nagledao sam se i u Prištini i u Zagrebu, i u Sarajevu, na mnogo mesta sam se nagledao. Ali obično su junaci pred domaćim novinarima i obično pred novinarima koji su im naklonjeni. Malo tog junaštva nestane kada su oni koji drugačije misle preko puta njih. Ali na to mogu samo da se nasmijem i da kažem da mi je očigledno da neko ne želi uopšte razgovor. Jasno je njima da nikakva tema neće biti priznanje Kosova. Jasno je njima da nikakva tema neće biti povlačenje poternica, jer o tome se ne razgovara. O ratnim zločinima i ratnim zločincima se ne razgovara. I nećemo ni da razgovaramo o tome.
Ako neće da razgovaraju, bolje da kažu ne želimo da razgovaramo nego što izmišljaju nekakve teme, nego što izmišljaju nekakve teme za koje znaju da je nemoguće da razgovaraju. Samo ja kažem, tresem se od straha za to što su rekli da će da nam kažu. Pa ne tresem se, smešno mi je da to slušam. Ali ja sam siguran da to svakako neće ni biti tema. Kao što vidite, ja vam ne govorim šta je to što ćemo mi njima da kažemo, zato što sam ozbiljan čovjek i zato što želim da razgovaram o ozbiljnim temama. Ali oni imaju neke svoje te unutrašnje probleme, pa moraju valjda da budu, da pokažu mišiće, da pokažu da su mnogo snažni i jaki. Ne mogu da vam objasnim koliko mi je strah od tih velikih najava. Nema ništa od tog posla, slobodno to zaboravite. Izvolite. Da, Žaklina Tatalović, Prva televizija, da se nadovežem na prethodno, ne govorite o čemu ćete razgovarati, a šta je ono što... Samo sekund, časni ljudi to ne rade, zato što to znači da nekoga uslovljavate i da u stvari ne idete da razgovarate. Da ja vama izađem sa listom od 10 stvari, pa to znači da ja razgovaram sa vama, to znači da komuniciram sa našom javnošću, to znači da se ja dodvoravam nekome ovde u Srbiji, a ne da idem na otvoren razgovor. Mi idemo na otvoren razgovor. Ali da razgovaramo o priznanju Kosova i da razgovaramo o tome da je dozvoljen ratni zločin, taj film nećete da gledate. O tome neću da razgovaram, neću da čujem to. A šta radite u tom trenutku kada Hašim Tači, recimo, kaže ono što je rekao svojim domaćim medijima da će tražiti državu večeras? Ma nikad ne kaže. A dobro, šta ako kaže? Pa ako kaže, samo kažem, aj, lepo ste se vi ispričali, aj sad popijte još jednu kafu, malo se polijte vodom i aj kažite sad ono što iz početka, sve što, nešto o čemu možemo da razgovaramo. Znači, danas je presudno strpljenje. Večeras. Pa uvek je, nije to nikakav problem. Pustite ih malo, posle toga idite, ima tamo u blizini, možete da se umijete i vratite se na razgovore ako hoćete da razgovarate. Mislim da imamo važnijih tema, to su i upotreba oružja i oruđa i mnoge druge stvari, ali da ne otvaram sve, to ćemo sa njima večeras. Jovana Štetina, N1 televizija. Evo, s obzirom da se i nalazite u Sremu na teritoriji opštine Inđija, kako vi vidite prisustvo Veselina Šljivančanina na tribini koju je organizovala, odnosno lokalni odbor vaše stranke? Da li to znači da SNS na neki način negira presude Haškog tribunala i kako uopšte vidite to što neko ko je ipak osuđen za ratne zločine se promoviše na taj način? Ne želim ovde da odgovorim, vrlo rado ću vam odgovoriti na stranačkom skupu i to bez ikakvih problema ću vam odgovoriti, nimalo to ne izbjegavajući. Ali veoma osuđujem pokušaj nekih da prekidaju slobodne ljude dok drže svoje tribine. A ovo jedva čekam da vam na stranačkoj tribini odgovorim. Ovde sam danas kao predsednik vlade. Izvolite. I samo drugo pitanje je, kako vi vidite fotografiju koju je Velimir Ilić podelio u nedelju, na kojoj se nalaze Dušan Spasojević i vidim je kao, vidim je kao i vi, doduše moj vid je malo slabiji od vašeg što se vidi i po naočarama koje nosim, ali kako bih vam rekao, kako vi vidite fotografiju onih koje podržavate svaki dan sa notornim kriminalcima osuđenim za promet i prodaju droge našoj deci. I to su postali glavni šefovi njihovih kampanja, svakog dana ih podržavate. Zlatibora Lončara, za razliku od vas koji to ne pitate, one koji podržavate, Zlatibora Lončara sam pitao za sliku koja je objavljena i on mi je rekao sledeće, pošto naravno on nije optužen da je bilo šta sa njima sarađivao, radio ili učestvovao u bilo kakvom izvršenju krivičnog dela, za razliku od onih koje vi podržavate, koji su otvoreno podržavate, koji su učestvovali u izvršenju najtežih krivičnih dela, to je prodaja droge našoj deci i za to pravosnažnom presudom osuđeni. Dakle, to je vam je, kako se zove, braće Burgije i tako dalje, dakle. Ali što se tiče Zlatibora Lončara, ja sam bio veoma zainteresovan, pa sam ga pitao. Nisam hteo da pitam neke za moral, kako to da su mogli da sede pored njega sve vreme i da to sve znaju, a da ga ne pitaju nikad ništa, ali sam pitao njega i on mi je rekao da je on operisao oca jednog od tih ljudi, da su ga pozvali u kafić preko puta da se zahvale, otišao je tamo, tamo je nastala ta slika, da je nešto krio, verovatno se ne bi ni slikao, niti imao pojma, niti bilo što drugo. I ja mu u tome verujem, ako se pokaže drugačije, da je bilo šta u bilo kakvom kriminalu učestvovao, bit će istog sekunda smenjen, a zatim naravno i procesuiran. Podrazumeva se. Razmišljate li o predsjedničkim izborima? Imate li vremena da razmišljate o tom? I kad nemam, moram da razmišljam. Velika se opasnost nadvila nad Srbiju. Velika opasnost se nadvila nad Srbiju.
lopovi i kriminalci, oni koji su pljačkali Srbiju, po svaku cenu bi ponovo preko svojih predstavnika da se vrate na vlast, tajkuni ponovo da vladaju. Vidim da vedri oblače, vidim da para ima, da na dnevnom nivou po 50.000 evra troše. Svaka čast za pare, samo što niste dobili od države, niste dobili na zakonit način. Pa da objasnite narodu koji su to tajkuni koji plaćaju ili koje su to strane zemlje koje plaćaju. Različitim kandidatima. Mi ne trošimo to. Mi smo, iako države dobijamo najviše, ponašamo se skromno, ali na tu veliku opasnost koja se nadvila nad Srbiju da se vratimo u dosovsku prošlost, mi ćemo odgovoriti borbenošću, to je sve što mogu da kažem. Nekih, koliko je, 30 ili 45 dana potrebno da se izborna kampanja bude. Nećemo se lako predati, oni su favoriti, oni su verovatni pobednici, ali mi ćemo da se borimo. Mi ćemo se borimo za budućnost, ali nek se bore za prošlost i za svoje tajkune. Jeste li bliži odluci ko kandidata će podržati vaša partija i jeste li razmišljali o parlamentarnim izborima? Jesam, razmišljao sam. O svemu sam razmišljao i nastavit ću da razmišljam. Izvolite, imate li još neko pitanje? Hvala, srećan rad svima želim i još jedan put čestitam svima na uspehu ovde u Inđiji.